Danas ćemo pričati o ispitivanju hibridnih računara, bar jedan deo šta možemo da ispitamo. Ovde nam je stigao računar koji treba da se ispita da li rade tranzistori za bombinu, ima ih četiri, i da se proveri da li je dobro odrađen remont računara. I u principu pregledom nismo naišli na nikakve nedostatke i sada ćemo probati ovde ove bombine, odnosno izlaze za bombine, da proverimo. Ovde imamo deo šeme od računara gde je bobina. Imamo napajanje bobine 12 V, imamo masu i onda se ovde daju signali kako će bobina, da koja svećica da odradi. Kakav je ulaz od samog računara? On ima, znači, ima na ovaj ulaz dolazi na kolektor tranzistora, emitor je na masu, svi su ovi tranzistori na masu i ovde se bazom svaki posebno upravlja od procesora. Ovako izgledaju ovi tranzistori, sad ćemo ih pokazati. Ovde, na primjer, donja im je kolektor, ovo su emitori gornji i ove male kockice, to su baze. To je ovo ovde. Znači, ovo je ovde deo, to je jedan, drugi, treći, četvrti tranzistor, ovde ide po dve žice na izlaz i to je to. A sad ću vam pokazati kako ćemo da proverimo. S polja možemo da vežemo kolektor i emitor, odnosno masa emitor, kolektor svaki posebno, i ovde ćemo pristupati bazi jednog, drugog, trećeg i četvrtog i proveravati da li su tranzistori ispravni ili ne. E, sada ćemo to sve da odradimo. Znači, jedan kraj smo vezali na kućište, to jest na masu. Ovde ćemo na crvenu kolektore dovoditi jedan po jedan. I ovde ova zelena će nam biti, s ovom iglom ćemo dodirivati baze i ovde ćemo testirati da dobijemo šta ćemo dobiti. Znači, provera ovih tranzistora je malo nezgodna pošto nalaze se u kolu, pa ne mora da dobije tačan rezultat, jer svaki tranzistor kad se ispituje treba da se izvadi i onda da se proveri, ali mi ćemo sad to ovako odraditi. Znači, prvo nam je plava, prvi tranzistor nam je plava i sada ćemo dodirnuti bazu. Od prvog tranzistora izvršiti test. Znači, to nam je tranzistor NPN, napon između baze i emitora je 504 mV, pojačanje je 0, s tim što on verovatno ne može da izračuna jer je u kolu. Sada ćemo probati drugi tranzistor, to je ova siva veća. Sada ćemo dodirnuti drugu bazu, ponovo izvršiti testiranje. Znači, i on je isto, s tim što ovde pokazuje da ima neko pojačanje 35, i ima 1,39 V, ali to je sve, uzima se relevantno. Sledeći tranzistor. Znači, to nam je treća baza. Ponovo pritiskamo test. Proveren je taj tranzistor i imamo još, znači, ovu crnu žicu. I sada proveravamo ovaj četvrti tranzistor, znači četvrtu bazu, test, i on je isto. Znači, sva četiri tranzistora su ova ispravna. Ako slučajno nešto ne radi, ako prijavljuje se greška, sva četiri tranzistora da ne valjaju, pretpostavljam da nešto nije dobro oko bobine, jer jedino ovde ovi signali može računar da primeti da mu ne valjaju, pa da on prijavi sva četiri tranzistora da mu ne valjaju. Da ne valja samo jedan tranzistor,
može biti problem do tranzistora, ali ovako retko, retko šta može u računaru da bude, po meni je neki problem na samoj bobini ili na ovom ožičenju ovih žica, ili je negde dodiruje masu, ili, znači to mora da se ispita malo dublje, da kažem. Kod ovih računara moglo bi još da je na sličan način da se ispita i sledeće. Znači, mogu da se ispitaju ovi svi tranzistori, isto tako daju izlaze za razne uređaje i ovo ovde, ova četiri su verovatno za injektore, dok su ovi za razne ostale uređaje, znači nešto što uključuje možda releje za prvu, drugu brzinu, za ventilatora, za bilo šta drugo, ne znam, nija kvačilo od klime ili tako nešto. Uglavnom, kada bi jedan bio pregoreo, znači mogo bi da se reši, ali izvlačenjem napolje nekog tranzistora ili ovde negde stavljanje, ali to je, da kažem, retko ko to radi i retko kad se isplati, jednostavnije nabaviti drugi računar, zamenuti ga i to je to. Ali u principu, ako bi auto išao na otpad zato što ne može da se pronađe adekvatan računar, može da se reši i sa tako nešto, pa to je to.